Ovo je prio za tebe. Uzmi ga. Jo, nemojte, to mi je veliko. Ne. Pa uzmi to. Slobodno, što rekao naš narod, od velikog glava ne boli. Žiko! Molim te, Daro, ovo je za tebe, da manje pričaš. Prijatelju, pivce za živce. Ne, ja pijem samo kiselu vodu. Ej, prijatelju, pa voda bre ne uvalja ni u cipele, a kamoli u stomaku. Živeli. Prio, jel po vodi? Uzi, Prio. Hvala. Kako da se ne ljuti? Kad čim vidiš žensku, ti pošandrcaš. Ko zna šta si ti tamo u Frankfurtu bez mene radio? Ma Daro, ti neke stvari ne posmatraš objektivistički. To što sam jadjavi, da tako kaže, prema njoj blagonaklonjen, to je iz pristojnosti kao prema budućoj prijatelji. A što se Frankfurta tiče, Daro, kunem ti se u tvoju sreću. Ma šta se mene tiče Frankfurt, kad ovde bre na moje oči? Ti misliš da sam ja ludo i da ja ništa ne vidim? To je njoj batak? A meni trtica! Ma Daro, bre! Ajde, bre, upilio si u nju komače u žižak! Daro, sunce moje, pa imam svoj nivo. Pa zar ti misliš da bi ja s njom nešto mimo protokola? Pa znaš li ti, bre, Daro, šta si ti za mene? Šta? Reci da čujem. Samo nemoj da si bezobrazan. Ti si, Daro, za mene bokinja! Jezik! Muza! Jo! Vidi, bre, dođe, ovo znala sam da ćeš biti prost. Daro, sunce moje...